Dobar dan. Sjedite. Da. Vi imate sad termin. Vi sad? Oh. Če, vi snimate odmah već sad? Da, da. Oh my god. Ajde se nasloni još malo iza. Da. Ok. Na ljubi. Ne. Pak ću. Ja, čekaj, stani. Tako izgleda. Znam dobro. Bože. Crveni su ti obrazi, ja. Pa, crveni su. Ja mislim da Ante rekao kao da si ti dobar prijateljstvo sa upozoriš za svoj razred. Ega. Lara je vrlo vedra i glasbena osoba koja se uvijek izbori za svoj razred. Ne znam. Kao iako je bila s nama godinu i pol, da nam nije bilo teško zavoljeti ju. Sad. Iako je Rea s nama bila jednu i pol školsku godinu, nije nam bilo teško zavoljeti ju. Ja sam ti za tvoj rođendan prvi na ramu dala čokoladu. Rea je dobra, draga, dobra prijateljica. Uvijek će pomoći ako je, ne znam, nekakav problem, tako. Taj more. Jer tako je... Pa more, pa je, znaš, more. More je vrlo posebna osoba, uvijek spremna pomoć i... Znači, ako nam ne samo na. Da, da, i onda bi imali učenicu na na. Ili na, ili ma. E, samo malo. Učenica mene je vas sran. Sram! Da idem vam. Da. Morena, ma. Okay. Morena je vrlo posebna osoba, uvijek je spremna pomoć, velikodušna, dobra je u školi i super prijateljica. I sad moram ići van. Da, imam tremu. Dobra je. Jako dobra osoba koja bi pomogla bilo kojoj osobi ako je nevolji, ako je treba. Lora je jako dobra osoba koja će pomoći bilo kome, ako je nevolji, ako treba pomoć. Mija, ti imaš on? Dominika. Od Dominika. Znači, Dominik, Paflja, Boko, Domi je inače moj jako dobar prijatelj. U razredu ga svi jako volimo i on je duša našeg razreda i kad ne dođe u školu zna biti tiho i to, a u školu ne dođe jedno što pišemo. Svi jako volimo Dominika. A zašto tebe zovu Bica? Po kome imaš ti? Paolo. O Paolo? Pa. Pa. Ok. On je jako dobra dečka. A da, ja. A ne znam če ne znam. Ali če ne znam? Antone, jedan sat poslije ovoga. Ali kako da počne? Pa, počne sa Paolo je. Ne. Ok. Iskreno. Iskreno. Mhm. Iskreno je. Da. Paolo je neozbiljan. Pa jako draga osoba, stalno se zeza, trudi se u rukometu, jako dobar, ima dobru frizerku i... Što to? Okay. Okay. Nas će se vidjet. Dobro, dobro. Mogu reći momčić? Lovra je jako drag i talentiran momčić. On uvijek ovdje... Lovre je vrlo drag momčić. On je vrlo talentiran i uvijek je tu kad treba nešto pomoći. A ja bi se počeo smija kad ja vas pogledam. Je dovoljno da se okrene ili da iziđem iz prostorije? A bilo bi lakše kada bi se pogledala. Ok, dobro. Samo ne gledam. Ajde, čekaj. Da. Okay. Tereza je vrlo dobra, draga i velikodušna osoba. Odlično čak je kada je to potrebno i vrlo jako će kada je učinio. I to snima. Da počne na to Halović. Anton je jedna vrlo draga osoba, uvijek je spremna pomoći, naprimjer kad neko nema olovku ili gumu,
polovicu razredovi, kantonima. Ima brata i u početku smo znali koji je koji. Igra rukomet. Fran je vrlo dobar prijatelj. Kad ti nešto treba, on će ti uskočiti u pomoć. Prijateljski je raspoložen. Eto. Če, ja ovdje moram sjest? Da. Imaš me. Al. Gledaj kako se ja što. Al tebe se to ne vidi, bo ti imaš svjetlu kosu. Ja, ali ja nisam prekada. Gredina je dobra, da je prijateljica, da je ponekad živčana. Čekaj. Ne moram, ja gledam kada to nisam. Adriana je dobra. Adriana je dobra, iako je često živčana, ali uvijek mora da imati svoje življe. Hvala se svi kako ne. Hvala, hvala. Ali je pomalo, Torice. Andra. On je odličan učenik, rukometaš i prijatelj. Uvijek drži raspoloženje u razredu, dobar je sa svima i uvijek je spreman pomoći drugima kada im to potrebno. Ali se čao reći mi sad malo. A ko ćeš mene i taj van ti gore? Ne, ne, čekaj. Marija je da jako dobra osoba koja voli igrati nogomet i vidi se da on u tome uživa i da ga to jako ispunjava u životu. Ja se stvarno nadam da će on se time baviti u životu i ja vjerujem u njega da on to može. Čekaj, stavi stop da se vidimo. Na čest. Anton nikad nije dosadno, on će uvijek nasmijati i raspoložiti neku svoju šalu. Izgleda ako blaš. Izgleda ako malo pretjerani blaš. Da. Paola je predivna osoba iznutra i izvana. Uvijek je spremna pomoć i pravi prava prijateljica i marljivo radi za ono što želi. Znači, Pusa je vrlo smiješan i zabavan. Uvijek nas mjava razred. I ako će mi dosadi špeta, jako je dobar. Karica je jako smiješan i zabavan i uvijek nasmijava razred i iako radi dosta dišpeta, on je jako dobar i se ga volimo. Znači, Pazdinom je lako razgovarat, pričljiv je, zanimljiv, pametan je, a ustoji jedan od malo ljudi koji razumije naše fore. No. Pa, prijateljica mi je od prvog razreda, smišljene na smijame i... To je dobro. Humoristična osoba, isto tako vrlo marljiva učenica i jako dobra prijateljica. Da pošto koji je Trambična je jako dobra i simpatična osoba i voli imeti rukomet. Ivana je djevojka koja jako voli učiti, voli se družiti sa svim tipovima ljudi, uvijek je dobre volje, uvijek mi posuđuje žvake na satu, na hrvatskom i to je to. Stela je jako pozitivna osoba i voli biti u društvu.
Batajna, izuzetno draga i pozitivna osoba koja zrači jednom posebnom dobrom. Patrik je materialistična i sarkastična osoba. Ana je super osoba, humoristična, dobra prijateljica, uvijek pomogne ako može i drago mi je što imam za prijatelj. Šestog razreda i uvijek ima razumijevanja za sve. Ok. Rez. Kako ga zove? Pica. Pica, zašto? Šta? Pita idem. Frana je Bica, Žunija je Mlađi, a Anton je Bica. Ali to ima veze s bicepsom? Da.